I konačno je posle nekoliko nedelja stigao zapisnik iz Suda časti Lekarske komore Srbije, koji je pre svega nepotpisan od strane učesnika tog postupka, dakle nema potpisa ni advokata, ni stranaka. Takođe, na prvi pogled, taj zapisnik odaje jedan nepogrešiv utisak da je isti, u potpunosti isti, kao i sve dosadašnje radnje, dakle, uz te iste komore, kada je u pitanju, dakle, postupak protiv doktorke Jovane Stojković. Naime, pun je manjkavosti, pun je protivpravnih elemenata, pun je, dakle, netačnosti. Ali ono što je, recimo, naočigledno svima, izuzetno frapantno, to je upravo činjenica da advokat doktorke Jovane Stojković, advokat Jelena Pavlović, nije unešena u zapisnik kao neko ko je bio i ko je prisustvovao na istoj toj usmenoj raspravi. Iako je punomoć predala, iako je punomoć stavljena u predmet, iako je to, dakle da je predala punomoć, videli su, dakle, svi članovi komisije, takođe videli su i svi prisutni na toj javnoj raspravi, a takođe i kamere su zabeležile. U istom tom zapisniku nije navedeno ni to da je jedan od podnosioca te disciplinske prijave doneo nekakve punomoći za zastupanje ovih ostalih lica koje su prijavili doktorku Jovanu Stojković, a te punomoći, dakle, kao prvo nisu overene kod notara, a kao drugo, lekar, odnosno lice koje je prijavilo doktorku Jovanu Stojković, samim tim, dakle, nema zakonskih, da kažemo, osnova da uopšte može nekog da zastupa u tom smislu, dakle, nije advokat. Ako je već hteo da zastupa nekog, odnosno ako su oni već hteli da daju njemu punomoć, ta punomoć je morala da se overi kod notara, kod nadležnog notara i da se kao takva preda. Dakle, to sve nije konstatovano na zapisniku, iako smo prigovarali. Nije konstatovano ni na zapisniku ni to da je protiv dve osobe koje su dovele do toga da se usmena rasprava, dakle, otvori, da je protiv njih, dakle, da su podnešene krivične prijave za zloupotrebu službenog položaja. Inače, kada govorimo o propustima koji su evidentni i koji su protivpravni, dakle, u samom tom zapisniku, treba takođe napomenuti vezano za, dakle, ovo lice koje je podnelo nekakve punomoći, da bez obzira na to da li imaju advokata ta lica koja su prijavila doktorku Jovanu Stojković ili nemaju, bez obzira da li je punomoć overena kod notara ili nije, dakle u ovom slučaju nije niti overena kod notara, niti advokati zastupaju ta lica su morala u svakom slučaju da se pojave radi saslušanja. Dakle, vi kad treba da se saslušavate, ne može advokat umesto vas da se saslušava, takođe, vi kad se saslušavate, ne može ni neko treće lice da se umesto vas saslušava, bez obzira što ima punomoć overenu kod notara. Dakle, u ovom slučaju svakako su ta lica morala da se pojave, a ukoliko su sprečena, svakako ih sledeći put čeka upravo to ročište gde je usmena rasprava, gde će trebati da se saslušaju pa da objasne kako je to doktorka Jovana Stojković smanjila obuhvat vakcinacije, koje zapravo se nije desilo, jer Batut je rekao da obuhvat vakcinacije nije pao, odnosno zvanični izveštaj Batuta govori u prilog tome da obuhvat vakcinacije nije pao. Takođe, epidemiju, kako je to izazvala doktorka Jovana Stojković, kada epidemije prvo nije bilo, a sve i da je bilo, moraju da dokažu uzročno-posledičnu vezu. Dakle, vi ako za nekog kažete da je nešto uradio i da je za nešto kriv i da je za nešto odgovoran, vi morate da, kao prvo, povežete, dakle, odgovornost jednog lica sa konkretnim događajem i da na osnovu toga argumentujete da imate, dakle, dokaz uzročno-posledične veze. Što se tiče same usmena rasprava se, dakle, vodi po zakonu o opštem upravnom postupku i to član 109 kaže
da ovlašćeno službeno lice zakazuje usmenu raspravu kada u postupku učestvuju protivne stranke ili kada mora da se izvrši uviđaj ili sasluša svedok ili veštak. Ovlašćeno službeno lice može po službenoj dužnosti ili na predlog stranke da zakaže usmenu raspravu uvek kada je to korisno za razrešenje upravne stvari. Organ preduzima sve da se usmena rasprava ne odugovlači i ne odlaže i okonča na prvom ročištu. Organ je dužan da najmanje 8 dana pre ročišta pozive dostavi strankama i drugim licima čije je prisustvo potrebno na ročištu. Stranci se dostavlja i podnesak koji je dao povod za ročište. Takođe je važno i ovo, dakle, da kažem da usmena rasprava će se uvek održati kada kod dvostranačkih ili višestranačkih upravnih stvari, kao i da bi se obavio uviđaj ili saslušanje svedoka ili veštaka. Neodržavanje usmene rasprave u ovakvim slučajevima dovešće do poništavanja donesenog rešenja primjenom odgovarajućih pravnih sredstva. Dakle, usmena rasprava je u ovom postupku od izuzetne važnosti i Lekarska komora, koliko god do sad radila protivpravno, morat će da sasluša doktorku Jovanu Stojković, ali i sve podnosioce disciplinske prijave. Dakle, svi će morati da se saslušaju, i to shodno zakonu o opštem upravnom postupku. I ja kao advokat, dakle, neću dozvoliti više bilo kakve protivpravne radnje koje su same po sebi, dakle, štetne za prava i interese doktorke Jovane Stojković. U tom smislu, takođe će se podneti i prigovor na zapisnik, ali i sva ostala pravna sredstva koja će biti data tu za zaštitu prava i interesa doktorke Jovane Stojković.